Dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pet Friendly. U ovoj epizodi vodimo vas u Mađarsku, gde ćete imati priliku da vidite kako izgleda kupovina jednog psa i šta je potrebno od dokumentacije da taj isti pas uđe u našu zemlju. Zahvaljujemo se našim prijateljima emisije, Huseu, švedskom proizvođaču hrane za kućne ljubimce, modnom ateljeu Inkognito i Akademiji Pierti. Uživajte u narednim minutima. Ekipa emisije Pet Friendly ide u Mađarsku. Naime, operacija Dovodimo Gvendolinu počinje. Evo, ekipa emisije Pet Friendly krenula je za Mađarsku, kao što smo rekli. Tu smo već blizu granice, pa da objasnimo gledalcima zbog čega mi u stvari idemo u Mađarsku. Aleksandar je pored nas, on će nam pričati o tome. Danas smo krenuli po divno jednoštene belgijskog ovčara po imenu Gvendolin i danas bi trebalo da uđe u Srbiju. Moja ćerka Sara željno iščekuje da vidi danas Gvendolini. Ovog leta u Finskoj na letovanju smo se zaljubili u belgijske ovčare, naročito rasu Drenendal. Kolega iz Finske je već nas uputio sve čari rase Drenendala i konačno smo uspeli da dobijemo jedno divno štene koje će danas preći srpsku granicu. Da samo obavestimo gledalce, da smo Gvendolinu mi već videli pre nekih mesec dana. Gvendolina je pre mesec dana izabrana među šest divnih štenaca i dopao nam se njen karakter i otmenost i zbog toga smo baš Gvendolinu izabrali. Našim gledalcima ćemo i pokazati koja je procedura, koju je proceduru potrebno sve proći, naročito mislimo na papirologiju, kada se jedno štene uvozi iz strane zemlje, naravno, u Srbiju. Dakle, idemo u Mađarsku, u grad koji se zove... Idemo danas na Đulu, kod gospodina koji se zove Kovari. Evo, približavamo se državnoj granici, dakle granice između Srbije i Mađarske. Koliko vidimo, nema gužve, nadamo se da ćemo brzo preći granicu. Evo, prestrojavamo se na mesto za automobile. Evo, prošli smo srpsku granicu, sad idemo na granični prijelaz ispred ulaza u Mađarsku. Evo, prešli smo mađarsku granicu, nije bilo nikakvih problema. I sada smo stali da kupimo vinjetu. Krećemo prema mesto koje se zove Đula. To je nekih 130 km od granice, srpsko-mađarske granice. Dakle, pravo je Budimpešta, mi ćemo sad vrlo brzo da skrenemo udesno. Evo nas na skretanju za Arad u Rumuniji i Banju Đulu. Dakle, sa onog glavnog autoputa Beograd-Budimpešta smo skrenuli i idemo ka Đuli. Várj evangélikus templomban tart karácsonyi Isten tiszteletet.
idén is országszerte tartottak éjféli misséket a templomokban. Erdő Péter bíboros a fővárosi Szent István Bazilikában azt mondta, a hiteles kereszténység szebbé, békésebbé teszi az ember életét, a Katalin összeállítása. Dakle, polako ulazimo u Beke Čabu. Ona nam nije usput, ali smo želeli da vidimo kako izgleda prvi dan Božića ovde u Mađarskoj, u Beke Čabi. Pretpostavljamo naravno da nema mnogo ljudi na ulicama, kao što se ovde i vidi. Ali imamo zato jedan lepi sunčan dan. Skoro nekih 15 stepeni. Evo, centar Beke Čabe. Evo, stigli smo u Đulu. Tu nas čeka naša drugarica Gwendoline, što mi zovemo Gwendolina ili Gwen. Sada ćemo da vidimo vlasnici odgajivačnice, gospodina Arnold. Da li je kod kuće, da li nas čeka. Naravno, on je obavešten da mi stižemo. Evo, sad ulazimo, otvaramo, ulazimo da vidimo Gwendolinu, ajmo. Hello, Ulrike. Hello. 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 Merry Christmas. Merry Christmas to you. Oh, hi, Gwenny. Here is Gwendy. Hi, Gwenny. Merry Christmas, Gwenny. Sandar pažljivo proučava ugovor, da vidimo da li je sve u redu. Sada će nam Aleksandar, našim gledalcima, objasniti šta je sve potrebno da bi, po pravilima, jedna kuca bila kupljena i dovedena iz inostranstva u Srbiju. Evo, trenutno smo potpisali ugovor u kome je sve definisano. Onda smo dobili evropski pasoš sa svim vakcinama koje su neophodne i sa svim dokumentima koje su neophodne za prelaz preko granice. Ovde je papir veterinara da je kuca pregledana i zdrava. I takođe imamo karton vakcinacije koja će isto takođe biti priložena sa svim vakcinama koje su neophodne da kuca dođe kod nas u Srbiji. Dakle, sad imamo sve tako što nam je potrebno i možemo polako da krenemo prema Srbiji i prema granici. Evo, danas je veliki dan u Mađarskoj, Božić, i Gwen je dobila božićni poklon. Da. Evo da pogledamo šta je poklonila gospođa Kovari. Au, kakva lepa iznenađenja. Thank you very much. Kusenoma. Evo imamo i posudu. For Gwendoline. Ovde je i voda. Za usput, da imamo vodicu. Da. A ovo je kefir. Nice. Da. Nice. A ovo je iznenađenje. Sad ćemo da vidimo, ovde ima neka... That's some food. This is some food, for Gwenny. Hrana za Gwendolinu, da polako prelazi sa jedne hrane na drugu hranu.
Evo, Gwendolina dolazi sada kod nas. Sada ćemo da izvršimo zvaničnu primopredaju. I Gwendolina ulazi u naša kola. I polako idemo za Srbiju, za Beograd. Gwendolina je ušla u kola, tu su joj igračkice. Nadamo se će biti sve u redu sa Gwendolinom. Krećemo za Srbiju, vodimo Gwendolinu. Az Árpád úton, az István úttól a Kassai utcáig pedig útszűkületre kell számítani közműépítés miatt. Evo nas na mađarskoj i srpskoj granici. Vraćamo se sa Gwendolinom u Srbiju. I ponovo imamo sreće da samo nekoliko automobile, 3-4 automobile ispred nas, tako da nemamo nikakvih problema. Evo, tu su pasoši za nas, pasoši za Gwendolinu. Sada ćemo vidjeti procedura koja je na granici. Evo, tu je Gwendolina. Dakle, ovako, prošli smo granični prelaz, doveli smo Gwendolinu u Srbiju. Šta je sada najvažnije reći? Da je obavezno imati pasoš za kuce. Bez obzira da li će vam carinici gledati ili vam neće gledati. Sve zavisi na kog carinika naletite ili zavisi da li je gužva na granici ili ne. Ipak, uvek savjetujemo da svu potrebnu dokumentaciju za uvoz psa u našu zemlju obavezno imate. Evo, stižemo ispred zgrade. Kod novog vlasnika, to jest nove vlasnice. Stižeš kući, kod nove vlasnice. Sara, posle koliko godina? Sara? Posle 7 godina, Gweny je stigao. Prvi susret Sare i Gwendoline. Nemoj da mi zaplačeš. Neka ti je sa srećom. I tebi i Gweny, druženje. Moraš da je držiš ko bebicu. E tako, ko bebicu da je držiš. E tako. Gweny, dobrodošla kod Sare. Predivno. Čekaj. Za halapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinum, sa najmanje 70% svežeg mesa, grižljivo ukrčkano u sobstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso.
Dragi gledalci, posebno mi je zadovoljstvo što mogu da vam predstavim našeg najpoznatijeg profesionalnog dog handlera Vladimira. Dobrodošlica Vladimire u našu emisiju, pa za početak možeš li da otkriješ našim gledalcima kada si zapravo krenuo da se baviš ovim poslom? Pre svega dobar dan i vama, želim da pozdravim sve vaše gledalce. Prvo da naglasim da su sa nama ovde Buddy, koji dolazi iz Pariza, to je pomeranski špic, i Elliot koji nam dolazi iz Nemačke. Samo bavljanje handlingom je krenulo slučajno, tako što sam sa mojim prvim psom počeo da idem na izložbe, gde su me zapazili određeni odgajivači i ljudi koji se već godinama bave kinologijom. Videli su da ja taj posao obavljam na jako lep način i da mi leže psi. Prvo je krenulo spontano izvođenjem njihovih pasa po izložbama, gde me opet snimilo mnogo više ljudi, videli da to radim na neki određeni način, uz određenu dozu ljubavi, ali opet uz toleranciju samu, kad pas treba da se zaustavi, kad mu treba posvetiti više pažnje i ostalo, tako da je sve krenulo nekako spontano, ali evo već sad posle 9 godina bavljenja ovim vidim ono što ja sada pronalazim u mladim handlerima, vidim da sam ja to imao tog momenta. A kako izgleda sama priprema i prezentacija psa za izložbu? Pripreme su jako komplikovane, pošto ja radim sa svim rasama pasa i jako je komplikovano spremiti dva različita tipa psa, pogotovo evo, na primjer, pomeranski špic i francuski buldog. Psi koji se spremaju za izložbu dolaze kod mene kući, ostaju određeni period, naravno, gde vlasnik uvek dođe da obiđe svog psa ili nekad ne dolazi, pogotovo ako dolaze iz daleka. Sama priprema pasa traje nekih do mjesec dana, gde pas sa mnom prolazi komplet socijalizaciju sa ljudima, sa psima, u velikom čoporu pasa. Sama ta priprema za izložbu, gde pas treba da zauzme određeni stav, da sudi i pokaže zube, gde treba da otrči koji krug i da se pokaže na što lepši način. Moj sam posao je da sve mane psa probam da sakrijem, a vrline koje ima da istaknem da bi pas imao što bolji rezultat. S obzirom da zbog prirode posla često putuješ, odnosno odlaziš na izložbe u zemlji i inostranstvu, da li bi mogao da, eto da kažem, da napraviš neku sličnost, odnosno razliku kada si handler ovde u zemlji, a kada u inostranstvu? Tako je, posao je takav da svaki vikend se negde putuje, da li je to Srbija, Balkan ili negde dalje. Evo sad, na primjer, od ponedeljka idem u Bugarsku 3 dana, odmah iz Bugarske kad dođem isti dan se pakujemo, idemo u turneju u Rusiju gde ćemo biti jedno 2 nedelje. Razlika u izložbama nije nešto velika. Naša država posjeduje jako veliki broj kvalitetnih pasa, kako na nacionalnim, tako i na međunarodnim izložbama. Jedina razlika je što u inostranstvu na izložbama bude po par hiljada pasa, kod nas je neka okvirna brojka od 500 do 1000 pasa po izložbi. Izložbe su jako lepe, upoznate jako puno ljudi, putovanjem po svetu i Evropi upoznate kulturu nekoga naroda, prijateljite se sa ljudima, tako ja u koju god državu da odem sada već imam jako veliki broj prijatelja, ljudi koji se isto bave kinologijom, kako moje kolege, tako i ljudi kojima vodim pse, i to je neka čar ovog posla što vam dodatno daje neku motivaciju i nagradu pored svega ostalog. I za kraj, možeš li da nam kažeš, Vladimire, zbog čega je potrebno da, odnosno bolje, da vlasnici, da kažem, angažuju profesionalnog hendlera, a ne sami da vode svoje pse na izložbu? Svi mi koji držimo pse, opet nama je svaki pas član porodice i drugačije se mi ophodimo prema svom psu nego prema tuđem. Uz određenu dozu ljubavi, nege i pažnje koju ja pružam psima, pas, ja sam autoritet nad njim i on mene smatra ne kao gazdu, ali neko ko s njim radi, igra se sve, ali opet ja razgraničavam to. Kad je rad, onda se radi, kad se igramo, onda se igramo, da bi pas u svakom trenutku dok je sa mnom osjetio tu neku ljubav i pažnju koju mu pruža vlasnik, a opet na određen način znao da treba da odredi određene stvari gde bi ga zapazili sudije, drugi odgajivači pasa i ljubitelji pasmina. Vladimire, hvala ti puno na ovom razgovoru i želim ti puno uspeha u daljem radu.
Hvala vam. Eto, dragi gledaoci, ukoliko pripremate svog psa za izložbu, nadam se da ste čuli i više nego dovoljnih razloga da angažujete upravo profesionalnog dog handlera. Poštovani vlasnici i ljubitelji pasa, u današnjem prilogu, kao i u nekoliko narednih, Platinum Team Srbija želi da vas upozna sa svojim aktivnostima u prethodnom periodu, koje su sve imale za cilj samo jedno – podizanje kvaliteta života pasa i odgovornog vlasništva. Bez obzira da li su u pitanju šampioni srca, mešanci, kućni ljubimci ili izložbeni, priplodni ili radni, rasni psi. Pomogli smo da mnogi napušteni ili izbačeni psi nađu svoj novi i zdrav dom. Da mnogi vrlo perspektivni rasni štenci i njihovi odgojivači postanu pravi šampioni. Pružili smo podršku u hrani za pse ljudima koji nesebično daju sebe kroz rad i brigu o psima u azilima, stali iza odgovornih ljudi u svetu sporta, obuke i opšte socijalizacije pasa. Ponosni smo na naš rad i srećni što su mnogi od naših lokalnih saradnika i prijatelja postali globalno velika imena i vrednosti u svetu pasa. U našu redakciju stiglo pismo jedne kuce koje se obraća svom budućem vlasniku. Naš deki, Husen nutricionista, će vam pročitati to pismo. Slušajte pažljivo. Da, tako je. Ja sam tvoj pas i upravo imam nešto da ti saopštim. Upravo počinjemo zajednički život i želim da sve funkcioniše savršeno za nas. Mi smo partneri, zar ne? E pa, drugar, ja sam sačinio listu 20 stvari koje bih voleo da razmotriš i razumeš kako bi savršeno funkcionisali. Uvijek mi se posveti sa pažnjom. Bez obzira kako se trenutno osjećaš, ja ću zapamtiti sve što želiš od mene ukoliko mi ti to pokažeš pažljivo i sa ljubavlju. Pomozi mi da ostanem zdrav i srećan. Poprilično i jednostavno. Potrebno mi je redovno češljenje, povremeno kupanje, trimovanje noktiju, pranje zuba, mnogo vežbi i mnogo odmora. I najbitnije, puno ljubavi od tebe. Molim te, obrati pažnju ukoliko se čudno ponašam. Neću moći uvijek da ti pokažem ukoliko me nešto boli ili se ne osjećam dobro. Ja zavisim od tebe, pa me zbog toga pazi i posmatraj. Ne ostavljaj me napolju kada je mnogo hladno ili vruće. Kad bolje razmislim, ne ostavljaj me napolju samoga nikada. Nije uvijek sigurno. Ti si deo moga čopora, a tako mi je najsigurnije. Ne ljuti se na mene,
ako poželim da naskočim na tebe. Jednostavno sam srećan kada te vidim. Možeš me naučiti da te drugačije pozdravim kada dođeš kući. Kada si pod stresom, ne iskaljuj se na meni. Hajde da idemo u šetnju i sve će se dobro završiti. Molim te, nemoj me tući. Možda ponekad zaboravim, pa zalejem i zarežim i oboje postanemo razdražljivi. Nemoj da se to nama ikada dogodi. Uči me. Vrlo lako mogu naučiti razne trikove i da se lepo ponašam. Volim da učim i da te učinim srećnim. Samo me nauči. Ponekad se ne setim šta treba da uradim. Nemoj se tada ljutiti na mene. Samo mi pomozi da se podsetim i ja ću to uraditi najbolje što umem. Da li sam nešto uradio dobro? Volio bih to da čujem. Obožavam da čujem tvoj srećan glas, kako me doziva i kako mi kaže kako sam pametan, zgodan i prelep. Ja sam životinja koja živi u čoporu i obožavam da se socijalizujem. Hajde da idemo svuda i da se upoznamo sa drugim ljudima i životinjama. Ponekad se plašim. Molim te, budi strpljiv, bit ću dobro ukoliko samo pričaš polako, pomoziš me i kažeš mi da će sve biti kako treba. Ja ti verujem. Pričaj mi tiho i sa ljubavlju. Tvoj glas je moja muzika. Najgora stvar koju mi možeš uraditi jeste da me ignorišeš. Tada se osjećam usamljen i uplašen. Ponekad, kada si jako zauzet, molim te, posveti mi bar malo vremena. Čak i ako samo sediš pored mene, zajedničko vreme mi je jako dragoceno. Ukoliko dođe novi član u porodicu, molim te, ne odbacuj me. Volim te i rado ću zavoliti i druge, jer ja sam član porodice, zar ne? Veruj mi, jer ja tebi verujem. Kada ostarim, pazi me na isti način, to sam ja još uvek. Mnogo vremena provedenog će nam biti jako zabavno. Međutim, ja neću uvek biti tu, morat ću da odem. Poslednje dve stvari koje želim u životu je da vidim tvoje lice, pored moga, i da čujem tvoj glas. Nikada te neću napustiti i uvek ću biti deo od tebe, zato nemoj tugovati. To je sve čega mogu se trenutno setiti. Hvala ti za čitanje moje liste i napred se radujem prijateljstvu sa tobom. A već te i volim sve više svakog dana. Za svako dobro vašeg ljubimca, Huse nutricionisti će se potruditi da daju dobar savjet. Posjetite naš sajt www.huse.rs ili nas kontaktirajte telefonom, bit će nam drago da vam pomogne. Za halapljive, za izbirljive, da zasjeti čak i vuka. Svi psi žele isto, mnogo, mnogo svežeg mesa. Platinu, sa najmanje 70% svežeg mesa, grižljivo ukrčkano u sopstvenom saftu, poručite odmah na www.platinumserbia.rs ili potražite u najbližem pet shopu. Platinum, jer psi najviše vole sveže meso. Ukoliko ste propustili neku od naših epizoda, ukucajte na YouTube TV Pet Friends. Za sva vaša pitanja i sugestije, pišite nam na dobro poznatu e-mail adresu Kinološkog društva Novi Beograd. Zahvaljujemo se i našim prijateljima emisije. Huseu, švedskom proizvođaču hrane za kućne ljubimce, modnom ateljeu Incognito i Akademiji Purity. Do sledećeg viđenja, veliki poljubac!